bio je u timu najuspešnije jugoslovenske fudbalske reprezentacije. Njegovo lice filozofa Velje je sumnjivo, a kao bata ume da bude pravi negativac. Večiti dečak, optimista, kaže da sreću čine male stvari. U njegovom scenariju glavne uloge su porodica, prijatelji, ali i Petar Pan. Od sledeće nedelje gledat ćemo ga u Senkama nad Balkanom, gde sa Draganom Bjelogrlićem igra glavnu ulogu. Moj gost je danas Andrija Kuzmanović, glumac. Kao mali trenirao je fudbal i bio golman prvog tima fudbalskog kluba Radnički. Godinama kasnije na istoj poziciji za jugoslovensku reprezentaciju igrao je u filmu Montevideo, Bog te video. Ljubav prema glumi u slučaju Andrije Kuzmanovića bila je jača od ljubavi prema lopti. Rođen je u Beogradu 1984. godine. Studirao je na Fakultetu dramskih umetnosti. Njegov talenat brzo su prepoznali reditelji. Nastupao je i na pozorišnoj sceni. Neki od predstava u kojima je glumio su Buđenje proleća, Ludi od ljubavi, Tajna jedne lutke i Drekavci. Nakon ulogi Milovana Jakšića Jakše u filmu Montevideo, Bog te video, filozofa Velje u Sumnjivim licima i negativca Bate u Ubice moga oca, Dragan Bjelogrlić namenio mu je glavnu ulogu u seriji Senke nad Balkanom. Andrija Kuzmanović, glumac, danas sa nama. Dobar dan, dobrodošli, Andrija. Bolje vas naš. Evo, čuli smo, kreće serija Senke nad Balkanom na RTS-u 1 u 22. u 20 časova uz Dragana Bjelogrlića. Vi igrate glavnu ulogu. Da li ste, i to je vaša prva glavna uloga, da li ste prvu glavnu ulogu priželjkivali baš kao takvu? Pa, svakako, ako sam priželjkivao glavnu ulogu, priželjkivao sam još od Montevidea, a onda, kako se već to nije desilo tamo, evo, desilo se u drugom projektu, u stvari u sledećem projektu koji radi Dragan Bjelogrlić, tako da, da, priželjkivao sam da ta glavna uloga, između ostalog, bude pod njegovom palicom, ono, dirigentskom, tako da, lepo me je to zadesilo. Inspektor Stanko Pletikosić, on njega je obučavao Archibald Rice, a šta će nam kroz epizode Pletikosić donositi i ko je u stvari Stanko Pletikosić, lik kog vi glumite? Pa, Stanko Pletikosić je mladi forenzičar iz Lozane, znači došao iz Švajcarske, poreklom je Srbin, naravno, i priča srpski i ovdje ima Deku, kojeg igra Marko Nikolić. Mnogo mi je drago što je baš Marko igrao mog Deku. I vraća se ovdje u Srbiju i generalno pokušava da se snađe u tadašnjem vremenu koje nije bilo ni malo lako kod nas. Tako da se vratio, upoznaje Taneta, njega tumači Dragan Bjelogrlić. On je njegov stariji kolega koji ga vodi kroz razne priče po Beogradu, kroz razne slučajeve koje treba da reše zajedno. I tako da je bilo jako interesantno, je bilo, zašto ima dosta trilera, ima dosta i komedije, ima drame, svega. Ali zašto postoji taj neki, tako da kažemo, netrpeljivosti, neki sukob kroz celu seriju između vas i Dragana Bjelogrlića, odnosno Pletikosića i Taneta? Pa, to uvijek tako mora da bude kao nekim, hollywoodskim starijim filmovima, kad imamo dva partnera i jedan je uglavnom taj stariji, iskusniji, to je taj kog igra Dragan Bjelogrlić. Drugi je mlađi i dosta neiskusniji, ali nekako željan svega. I negde i on nosi neku pravdu i nosi neku istinu sa sobom, bez obzira što je dosta mlađi i što je iskustvo na njegovoj strani. Ali smo Bijela i ja nekako napravili baš to. Preneli smo dosta toga iz života. Tako da je tako da ima neki trenuci kad Tane izbegava Stanka, rekao ovo ispravo, ovo iz privatnog života, tako da je okej. Tako da je baš bilo interesantno i generalno jako smo studiozno i baš smo se posvetili celom radu i celom procesu. Bio je jako naporan, ali verujem da će publika to na kraju da nagradi. Kako ste se vi pripremali za ovu ulogu i što je vama bilo najteže u svem ovome? Gde ste uzimali kalup za nju, tako da kažem? Dosta smo, generalno, Bijela kad god radi neki projekat, dosta se priprema za ceo taj projekat. I negde sam i ja pokušao da se zaista ozbiljno spremim za celu tu ulogu i da mogu da je donesem na nekako najistinitiji mogući način, da tako smijem, slobodno da kažem. I tako da nisam ništa posebno nešto sad pravio lik ili meni to nekako dođe intuitivno i osetim negde
posao kojim se bavim i negde kad treba da igram nekog, kad bi trebalo da igram nekog, na primjer, policajca, razmišljao sam šta bi radio ili kako bi, kako to pogotovo iz epohe policajca. Tako da sam negde osetio kako je taj Stanko disao, kako je hodao, kako se odnosio prema ljudima, tako da po tome sam radio. I to ste i preneli. Inače, kažete da vi niste ljubitelji epoha, ali da cenite, poštujete Bijelinu epohu. Kakva je to Bijelina epoha? Pa nije, jeste. Mislim, mi smo stvarno zaista nekako filmski, uvijek kažem to, imali sreću da rastemo uz Dragana i uz nekolicinu ljudi koji održavaju dalje našu kinematografiju. Bijela je definitivno jedan od najjačih stubova naše kinematografije. Mislim, to ljudi znaju. Pa volim njegovu epohu. Ja generalno ne volim epohu zato što stalno sam radio u pozorištu epohe i na filmu epohe i u serijama. I nekako sam, uvijek sam želeo, kad sam počinjao se bavim ovim poslom i negdje kad sam imao ideju čime bi volao da se bavim i da je to gluma, želeo sam da to budu neki moderni filmovi kao što je radila neka generacija pre nas. Sergej Vojin i Glogovati, sad ih ne nabrajam ko sve. Tako da su to bili ti neki moderni filmovi, Munje, Kengur. I onda tako stalno idem iz epohe u epohu. Ali ima i to neko svoj draž, nekako je, ne znam, ne žalim se u svakom slučaju, ali kad je epoha dobro uređena, ume da bude isto interesantna konačno. Ume. Dakle, Stanko Pletikosić, gledamo vas od 22. na program RTS-a od 20 časova. Pre ove uloge, glavne uloge, čuveni ste postali, možemo tako slobodno da kažemo, po vašoj ulozi u Montevideo kao golman. A interesantno je da ste trenirali fudbal i bili golman, to smo čuli u našem uvodu, fudbalskog kluba Radnički. Jeste, Radnički Novi Beograd i dalje kad prođem pored tog terena, nekako se setim nekih lepih i treninga i utakmica i svega. Pa da, bavio sam se fudbalom. Igrali smo uvijek mi u 23. bloku, tamo sam odrastao. Uvijek smo igrali fudbal i nekako zaista smo bili fudbalski kraj. I znam kad sam došao na Montevideo, Bijela mi je odmah, nije ni znao da znam da branim, samo mi je rekao, uzubite za golmana. Rekao, dobro, nije problem. Da li bi znao da nešto odbraniš? Rekao, ma to je rekao, najmanji problem. Rekao, ako ovako... odgovaram, tako da, evo, gledam sad Montevideo isto. Jako lepe uspomene. Lepe uspomene i baš to nekako čini se između vas glumaca zajedništvo i to prijateljstvo koje ste imali i iza scene koje ste preneli, da kažem scene, odnosno na film, je li tako, i seriju, se oseti i dalje živi. Jeste, pa nekako publika, ljudi generalno misle da publika, ili kad mi priđe neko ko je publika i kaže nisam kompetentan, neko, ne, baš ti jesi. Pa ne, zbog tebe radimo sve to. Ne radim zbog, mislim, radim zbog kolega, naravno. Ali nekako mi je uvijek bilo bitno mišljenje publike i onaj ko kaže da nije bitno mišljenje publike, jako je bitno mišljenje publike i svaka sugestija nekako dobro dođe. Ne možeš svaku da usvojiš, ali po svakoj bi mogao da porazmišliš malo. Tako da smo, da, lepo smo se družili, lepo smo, mi smo maltene živjeli zajedno ti 4-5 godina i cela generacija nekako izašla zajedno. Viktor, Biković, Strugar, Hera, koja je tu, Aca Radojičić, cela zaista reprezentacija. Preneli smo na platno, stvarno ljudi to generalno pričaju kao neki primjer da smo preneli nešto lepo zaista u tu reprezentaciju i da smo zato i oživljeni. Jeste dobro oživljena, to stoji. A otkud vas u glumi? Zašto ste između lopte i glume dobrali glumu ili to slučajno, spontano? Ne, znači da sam uvijek volao sam, gledao sam filmove i to domaće. I jako volim i poštujem domaću kinematografiju i smatram da ljudi generalno kad kažu da ne gledaju domaće filmove, trebalo bi prvo da se zapitaju zašto ne gledaju domaće filmove. Mislim, jasno mi je da nam možda filmovi više nisu na tolikom zavidnom nivou kao ranije, ali bilo je drugo vreme i jednostavno i danas je mnogo teško snimiti film. I razumem, kad pogledam neko stvorenje koje mi se možda ne dopada, razumem ko zna u kakvim su uslovima radili i ko zna koliko je bilo novca za to. Tako da, sam gledao filmove kao mali i želeo sam zaista da budem glumac. Nekako mi je bilo magično to što rade ti ljudi neki tamo s druge strane televizije. Glumac ste i gledamo si preko ekrana, ali naravno i na sceni i na daskama, kako kažu, koje za glumce život znače, odnosno u pozorištu. Da li ste kao mali imali tu kulturu da odlazite u pozorište? Pa jesam, iskreno. Mnogo sam više volao bioskop i kući sam gledao na VHS-u. Stalno sam gledao filmove, ali da, išli smo kako ne, išli smo sa školom, čak smo išli sa vrtićem u Puž. Sad inače isto radim u Pužu jednu predstavu. Tamo sam radio prvu predstavu i zvali smo ove godine i rekao sam moram da radim kod njih, zato što
ne znam koliko, šta god radi u životu, nekako mislim da trebaš da se uvek setiš nekih početaka i da se uvek njima vratiš na neki način. To je nekako kao neki restart, možemo tako moderno da ga nazovemo. Pa da, tako da u pozorištu sam, da, igram dosta u pozorištu i volim pozorište. I pozorište je negde trening za glumca, mislim, pod obavezan trening za glumca je pozorište. I da, generalno volim i pozorište, tako da, eto. Je li teže igrati za nas odrasli ili u pužu za klinicu? Jako je teško. Jako je teško i za decu. Decu ne, kažu da decu i pse ne možeš da prevariš. Tako da, zaista je, kad sam bio druga godina akademije, kad sam prvu predstavu igrao u pužu, kad imam neki monolog i kad mi je 40 dece slušao, ako i prati, tad se osetim, zaista sam se osetio kao veliki glumac. Kao važan. Da. Važni ste i njima. Da li su danas mladi zainteresovani za pozorišnu umetnost? Šta vi mislite kao mlad glumac? Pa, ima interesovanja, zaista. Nije da nema i generalno kad kažu prazne su nam sale, pozorišni i to. Ja sam uvek nekako se vodio tom parolom da je možda do nas. Mislim, do nas koji pravimo celu priču pozorišnu i koji živimo taj neki život i koji uvodimo publiku u taj neki magičan svet. I mislim da je naša publika, hvala Bogu, sad ima lepih stvari za pogledati u bilo kom pozorištu, u Beogradu i u Srbiji generalno. I dosta se ljudi trude. I mislim da pozorište kod nas, eto, ako nešto nije izgubilo neki kvalitet, mislim da je pozorište najmanje čak izgubilo taj neki stari sjaj. I dan danas i moje kolege i ja znam da iako sa velikom radošću pristupamo svakoj predstavi i radujemo se svakom poslu u pozorištu, ja bar ću se truditi da uvek to ostane tako, jer mislim da bez toga sve gubi smisla. Je li istina da ste u jednom trenutku rekli, ako ne budem glumac, neće biti ništa drugo? Prvi put niste prošli prijemni za akademiju, ali ste bili uporni, pa posle godinu i po dana ipak je upisao. Jeste, sledeće godine sam upisao, čak rekao sam da neću ničem da se bavim. Nešto nisam imao zaista interesovanje, ni za šta. I nekako sam pošteno odgovorio mojima. Moji su bili, znam, majka Jelena i otac su me. Stalno su me pitali, pa čekaj, si siguran da nećeš ničem? Pa rekao, neću ništa da se bavim. Kako to ne budem bio, jednostavno, stvarno me ne zanima ništa. Iskreno me ne zanima ništa. Uvijek ću nešto naći da radim. Ali na kraju ste uspeli u tome i što ste zamislili. Koliko se danas mladi glumci druže posle predstava, posle filmova, kao što je to bio slučaj sa tom takozvanom starom gardom, odlazili su zajedno i u kafane čuvene i tu se družili, prepričavali, smejali. Je li ima se danas vremena za tako nešto? Pa ima. Ima. Naravno, nisu svi, kao ni tad, verujem da nisu svi ostali posle predstave i u klubovima pozorišnim i po kafanama, generalno gradskim. Drugačije je vreme. I makoliko ja negde jesam pobornik tog retro stila i volim sve to nekad što se dešavalo i kako su izgledali tada i glumci i pozorište i sve. Ali sačuvali smo neki duh. Nije da svako vreme nosi svoje, ali zaista sam ponosan na moju generaciju, na moje kolege i na generaciju pre nas što su nam ostavili sve to tako kako su nam ostavili. Mislim da ćemo mi to nekoj sljedećoj generaciji, mislim da je to najbitnije. Predati. Predamo, da, u pravom svetlu. Igrali ste negativcu Batu u Bicama moga oca. Šta vam je iskustvo iz te uloge donelo? Obožavao sam da igram negativca. Zašto? Pa ne znam. Negde svi, to ponavljam uvek, svi za sebe verujemo u biti da smo pre svega dobri ljudi. Ali i ti neki negativci koji su doneseni na platnu i oni imaju neku svoju istinu i oni imaju neku svoju dobrotu i toplotu i uvek je u svakoj ličnosti postoji dobra i loša strana i svetla i tamna. I tako da mi je bilo, jedva sam čekao što su mi uvijek davali stvarno zaista neke pozitivce i to maksimalne pozitivce. I drago mi je zbog toga što negdje ljudi su me kao takvog shvatili i kao glumca, ali jedva čekam, volio bi da odigram što nekog negativca nekako, baš mislim da znam što bih ti radio. A sad znate, znači iz toga... Znam, da, znam, ali da, Bata nije neka, kako da kažem, velika uloga. Ne postoje velike i male, postoje dobre i loše, u stvari tačne i netačne uloge, istinite i neistinite. Ne postoji velika, mala ili... Uloga je uloga. Igramo velike uloge, da se razumemo. Ali da, Bata je, eto, bacio sam samo neki omaž tome za šta bi zapravo uradio kao negativac. Ali da, volim.
volim da igram i jednu i drugu stranu. Zbog sve te ravnice, popularnih Jagodića, vi ste pustili Brkove. Na to ću se vratiti kasnije. A koliko u vama ostaje, da li sačuvate u sebi podelić neke uloge koje igrate, bilo to velika, malo, što kažete, tačna, netačna, istinita, neistinita, ili uspete skroz da se otresete od toga? Pa, nekako, ja sam, kad kažu neke moje kolege, uglavnom sam čuo neki stari kolega, ušao sam u ulogu, pa ne mogu sad, pa izlazim iz uloge. To vas zato i pitam, da. Da. Ne, ja radim po principu on-off. I kako uđem u kadar ili uđem na scenu, ja tumačim neki lik i volim. Moraš pre svega da voliš. Bilo čime da se baviš, da pređeš ulicu, moraš da voliš da dođeš na druge strane. Tako da i da želiš. Mislim, iz toga ide i želja. Tako da nemam. Mislim da su svi oni... Mislim, odigrao sam dosta, nije sad da sam odigrao nešto pretrano ulogu, ali odigrao sam dosta. Mislim da su svi oni negde ja. A malo su oni, kako da vam kažem, u kontri. To je bilo moje sledeće pitanje, da li ti likovi u stvari dobiju i deo neke vaše ličnosti? Jeste, oni su mnogo više dobili mene nego što sam ja dobio njih. Jeste, ali to je normalno. I imamo u sebi, mi svašta imamo kad bi zakopali malo dublje. Ko znaš? Šta bismo našli? Da se vratimo na te čuvane Brkove koji ste i posle snimanja zadržali i rekli ste jednom, Brkovi ne mogu da ubiju Petra Pana u meni. Šta taj Petar Pan donosi Andriji? Zašto ga čuva u sebi? Pa ne, mislim da generalno, skoro mi isto neko pitao pa sam odgovorio, i mislim da negdje uvek moramo da nosimo to neko dete sa sobom. I skoro mi je Saša Đurašević, moj mlađi kolega, rekao, kaže, gledamo na probama, pošto smo radili Zojkin stal Bulgakova u Beogradskom dramskom. I on kaže, gledam te, kaže, imam utisak kao da si takav isti bio u prvom razredu osnovne, kad dođeš na probu, ili, mislim, to kad dođeš na probu danas, ja pa rekao, jesam verovatno negde je ostalo i volim mi nekako, zaista se nekim glupostima i sitnicama i dalje obradujem i bez obzira što smo ljudi i što svi mi volimo i lepe stvari i skupe stvari i nešto što si ja, ali... Mislim da negdje uvijek moramo da se obradujemo svakodnevnim malim stvarima i da tako ćemo zapravo sačuvati djecu u sebi. Volite da čitate knjige? Volim da kad imam vremena čitam. Da, Momu Kapora ste izdvojili u jednom intervju sam pročitala. Koju biste knjigu preporučili našim gledalcima sad? Pa ne znam, prva knjiga koju sam pročitao od Mome je Foliranti. I zaista onako polu beogradska autobiografija. Tako da je jako interesantna, pitka knjiga i mislim da je to otac dobio za služenje vojnog roka kada sam ja našao i pročitao. Tako sam se zapravo zaljubio u delo i lik Mome Kapora. I da, nekako je Čika Moma je uvek, da li Mirjana Bobić-Mojsilović, neko je za njega rekao da je on oblak u pantalonama. Oblak u pantalonama. Jeste, da. I zaista nekako ima stvarno tu neku nenametljivost i ležernost a opet, jako ima neke teške stvari koje nosi sa sobom, ali nekako njega volim najviše jer imam utisak da je u mojoj svakodnevnici. Verovatno i on u sebi, Petra Pana. Pa verovatno da. A zašto volite tišinu? Šta se u toj roli dešava kod vas? Tišina? Da. Pa ne znam, nekako, tišina je dobra. Tišina je dobra. Nisu Japanci ludi što imaju časove tišine od malih nogu. Da, pa nekako i tišina ima, sad mislim, kad sam slušao neke starije kolege, prijatelje, rodbinu, bilo koga, i tako kad čujem nešto to, kao tišina ima težinu ili tišina ima neki svoj zvuk, kako sam bio u fazonu, da, važi, ali jeste, zaista kako, evo imam 33 godine i počinjem da shvatam tišinu kao sastavni deo isto svakodnevnice i nekako ume da bude lepa, nekako posle svega. I u predstavi i svugde, kad smo pričali baš i o pozorištu, i ta tišina ima svoj trenutak zašto je tu. Nije bez veze. Tako da, generalno, mi nismo baš tih naroda, ali... Zato i prije, verovatno, u određenim trenucima. Pre nego što smo započeli razgovor, bio je jedan prilog. Naša koleginica Jelena igrala je kolo. Kakve veze imate sa tim igrama i sa tradicijom i sa kolom? Otac je koreograf, mama i tata su se upoznali na folkloru. Braća, tetke, solisti, sve. Tata je bio direktor ansambla, 10 godina jeste. 10 godina i nekako folklor me je hranio dosta dugo. I mislim, moji su se bavili tim.
Tako da folklor nikad nisam nekako, imao sam neku odbojnost. Znači nikad niste razmišljali u tom smeru da krenete? Ne, nikad, nikad zaista. Nikad zaista. Ali, šta? Šta sad kažem, da li vam je to njihovo neko iskustvo pomoglo u nečemu? Pa jeste sigurno. Pa sigurno da da. Mislim, vjerovatno to je isto scenski posao, tako da negde sam se vjerovatno i osvestio kao mali. Igrao sam ja folklor jedno 6 godina, mislim, tako, ali bezuspešno. To je baš bilo bezuspešno. Nije da nisam imao talenta, ali baš bezuspešno. Možda je nezahvalno da vas pitam koju ulogu priželjkujete posle ove prve koju ste odigrali i gde tek treba da vas vidimo u toj ulozi, ali evo pitaću vas, koju ulogu priželjkujete? Šta biste voljeli? Pa ne znam, priželjkujem neku ulogu koju kad pročitam tekst i kad pročitam tu ulogu, da bi volao to da odigram. Znači, zaista, to mi je, nemam sad neku tačnu ulogu iz nekog dela ili uopšte ne, nego volim da se igram i dalje mi je, moj posao smatram i shvatam kao igru i baš zato želeo bi nešto što bi onako baš volao da odigram. Nemam nikakve smernice šta bi to bilo, ali ne znam, volio bi nešto baš. Da li uloga bira glumce ili glumac bira ulogu? Pa to ne znam, često ljudi to pričaju i to je slična priča kao ko je stariji, kokoška ili jaje, ali ne znam, često kad mi neko kaže uf, legla ti uloga, pa ne znam, sljedeća isto, na primjer, legla ti uloga. A rekao, dobro rekao, ali da li možda sad nije samo stano te uloge pronalazi ili ti isa, tako da nema, to je negde taj začarani krug i mislim da negde se uloga, ako je tvoja, ako ti je namenjena i ako si zaista želao više nego neko drugi, verujem u to da je ona zapravo zaista tvoja i na kraju kada dobiješ mnogi uloge, nije trebalo ja da igram, a na kraju si ispostavio da sam odigrao ja i... I kao da je trebalo vi da ih odigrao. Kao da su zapravo zauvek trebali da budu moje. Da budu vaši. Šta je u planu za dalje? Gledamo Senke nad Balkanom, šta još radite? Senke nad Balkanom, idu Sumnjiva lica, to je isto kod vas na televiziji. Radili smo Bulgakova Zojkin stan, Beogradsko dramsko pozorište, imali smo premijeru prošle srede, mislim. I Ana Sofrenović se vratila na pozorišnu scenu u Beogradsku. I divna zaista Ana Sofrenović, prvi put sam radio s njom i znam da smo na obostranu zadovoljstvo zaista završili tu premijeru i onako se iščestitali i zaista mi je lepo što sam radio s njom i sa celim ansamblom Beogradskog dramskog, ali dobro, meni gore već stari saborci. Tako da je, da, u pozorištu sam, eto. Znači, gledamo vas i u pozorištu na televiziji. Za kraj, kratko, na jedno novinarsko pitanje, šta želite da dodate za kraj? Vi ste rekli da prodajem bubuše za 6. godište. Jeste prodali? Nisam. Kad sam bio u najgorem finansijskom trenutku, nisam je prodao, pa hvala, neću ni sam. I ko je Andrija Kuzmanović? Pa ja. Hvala. Hvala vam.